Halo, dobar dan. Dobar dan. Našla sam vaš oglas da prodajete bubreg, ja sam Marija, meni je otac bolestan. Pokazao moj bubreg jedan, pa nisam mislila da se zove. Pričam na telefon, ćuti, izvini molim. Pričam na telefon, ćuti. Ja sam Marija i znači meni je otac bolestan, pokazao moj bubreg i potrebamo ne, bubreg to me zanima. Koja ste vi krvna grupa? Nulta negativna. Nulta negativna. A koliko novca tražite? 34.000. Evra? Da. A bi mogli to nešto manje, kako što mi je došlo teško i financijski? Koliko biste dali? A jel bi moglo oko 28? Može. To, može, može. Moramo da se vidimo, da se dogovorimo, da se nađemo. Ja sam iz Čačka, dakle si ti? Mislim da dobro. Vi da dođete vamo, to da ne govorimo ništa na telefon. Dobro, samo da vas pitam, pošto ja baš ne razumijem u to, nisam upoznata što ti im, kakva je procedura u bolnici i to, kako to ide, jer vi predstavljate kao da... Donacija, to je donacija. Dobro, dobro. Dobro, ništa, onda ćemo da se čujemo mi ovih dana, pa ćemo mi da dođemo to da se dogovorimo sve sa vam. Kako su mu beš ime vaše? Igor. Dobro. A koliko imate godina vi? 32. 32? Da. 32. Dobro. Ništa, onda ćemo se mi čuti pa ćemo se dogovoriti još. U redu. Koliko radite za policiju da znate da će vas proveriti odmah na lična karta? Imam ljudi rade u službi državne bezbednosti i proverit ću vas. Koliko bude saznam da radite za policiju, uzet ću vam pare, neću vam ništa dati. Dobro, gospodine, meni je otac bolestan, stvarno se ne bavim tim stvarima. U redu, u tom slučaju sve će biti u redu. Dobro, prijatno. Prijatno.